Među uobičajene zimske infekcije, kao što je prehlada ove godine u Srbiji, ubacio se i veliki kašalj. Obolela osoba zarazna je i do 4 nedelje, jedna osoba može da zarazi 5 ljudi. Najugroženije su bebe. Zato što nisu vakcinisane, znači do tamo negde 5., 6., 7. meseca, znači nisu vakcinisani, nemaju imunitet, pluća im se razvijaju i zaista se često dešava da kada mala beba dobije veliki kašalj, da završi u bolnici, pošto je tada potreban kiseonik, potrebna je ta neka kiseonična potpora i moraju da budu pod nadzorom lekara. U Srbiji je ove godine zabeleženo oko 200 zaraženih, samo u Beogradu skoro 90 osoba. Za ovu bolest je dostupna vakcina, ali ljudi izbegavaju da vakcinišu decu. Lekari navode da je i period u kome je trajala pandemija koronavirusa doprineo tome da se poveća i nepoverenje u vakcine i to je jedan od glavnih razloga po njima, zbog kojih je sve veći broj obolelih od velikog kašlja, s obzirom da je i kada je ta bolest u pitanju smanjen obim vakcinacije. Taj obim je, kako su nam rekli u Gradskom zavodu za javno zdravlje, oko 80%, što je visoko, ali nedovoljno. Mora biti velika obuhva dece, znači vrlo visok procenat, negde 95, 6, 7, da bismo bili sigurni da je to neki ono što kažemo mi imunitet stada, da smo svi i oni koji nisu vakcinisani pokriveni. Znači moraju deca da se vakcinišu. Ipak, iako vakcina pruža zaštitu, ona ne štiti vakcinisanu osobu ceo život. Bakteriju koja prouzrokuje veliki kašalj, karakteristično je da i kod vakcinisanih osoba nakon otprilike 10 godina imunitet više ne postoji da bi sprečio oboljevanje. Naravno da su blaže forme kliničkih slika u pitanju, ali može da se oboli. Čak i osoba koja je preležala veliki kašalj, ni tu ne postoji dugotrajan imunitet, tako da u literaturi postoji podatak da osoba čak može i 2 do 3 puta u toku života da dobije veliki kašalj. Zbog toga su bebe u velikom riziku, ali i odrasli ljudi sa slabim imunitetom. Vakcina protiv velikog kašlja za odrasle postoji, ali u Srbiji nije dostupna. Stručnjaci navode da širenje zaboravljenih infekcija kao što je veliki kašalj neće biti poslednje. Dodaju i da je vakcinacija MMR vakcinom takođe problematična u svom obimu. S obzirom da je ta vakcina daje zaštitu od 3 bolesti, znači od morbila, od rubela i od zaušaka, od te 3 komponente u okviru vakcine najslabija komponenta je ona koja nam daje imunitet protiv zauški, tako da možemo da očekujemo, ukoliko ne budemo imali ovaj željeni obuhvat MMR vakcinom od 95%, da ćemo imati u nekom doglednom vremenu i epidemiju zauški. Na talasu pokreta antivaksera i nepoverenja u nauku, brojni roditelji izbjegavaju obaveznu vakcinaciju za svoju decu i tako, osim ugrožavanja zdravlja sopstvene dece, ugrožavaju druge, zašto prema zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti mogu da plati kaznu u iznosu od oko 300 do 1400 evra. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera, Beograd.